Wow, Kate je dobila 100 komada lubenice, Quentin ima 10 komada, a Sophie ima samo 1 komad, tužno. Dakle, neka Sophie počne. Hajde, sad ću da probam. Lubenica je slatka, ali ima puno koščica. Društvo, završila sam. Kako vam se sviđa moj smeh? Jako smešno. Sad je na redu Quentin. Super, obožavam lubenicu. I dobro što sam dobio 10 komada. O da, kako ukusno. Mogu jesti lubenicu non stop. To je i hrana i piće istovremeno. O da. Imam ideju. Napravit ću piće od lubenice. Da, to je genijalno. Dakle, stavio sam Oreo, a sad ću preliti to čokoladnim sirupom, a zatim dodati bombone Njord. Obožavam ih. To su najbolje bombone na svetu. Wow, Quentin, to izgleda jako ukusno. Da, znam, trudio sam se i spremao to za sebe. Sam ću to sve pojesti. Wow, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Tu ima sve što tako volim. O da, kako sam pametan, to je bila odlična ideja. Dakle, ostao je posljednji komad i njega ću pojesti. O da, to je to, završio sam. Kate, sad ti, ajde. Odlično, spremna sam da počnem. Dakle, probat ću prvi komad. O da, divno. U stvari, čekajte, šta će mi jedan komad kad mogu pojesti nekoliko odjednom? O, da, super! Samo postoji problem, već sam se najela, a lubenica se ne smanjuje. Treba smisliti nešto. Tačno, stavit ću lubenicu u blender i napraviti sebi sos. To će biti jako ukusno. Stavit ću samo unutrašnjost, skoro mi ne treba. A sada uključujem blender. To je to. Sipam sok u čašu. Oho, Sophie, vidiš šta je Kate smislila. Da, znam. Hvala puno. Dakle, treba napraviti što više soka. Da, odlično mi ide. Pogledajte, ova velika čaša je sad puna. Ali treba mi još soka. Eto, samo pogledajte. Ne mogu ni da zamislim koliko bi mi trebalo vremena da pojedem to, a sok ću popiti mnogo brže. O da, to je jako ukusno. Divno. Oduševljena sam. Samo što nisam sklonila koščice. Drugari, pazite! Sad će biti kiša od koščica. O ne, nadam se da će kišobran izdržati. Prošlo je. Dobro je, mnogo mi je bolje sad. Oho, pa to je Nuti. U stvari, čekajte, izgleda da je ova tegla napravljena od čokolade. Da, od čokolade, cool. Oho. Aha, ja imam veću teglu. Jedva čekam da probam. Šta? Ne mogu da verujem. Da, to bi trebalo da bude veoma ukusno. Baš mi se posrećilo. Oduševljen sam. Sandy, Nancy, jeste vidjeli ovo? Baš mi se posrećilo. Ok, pošto sam ja dobila najmanju porciju, počet ću da je jedem. To je baš ukusno. Ispada da je to mala tortica. O, da. Završila sam. Ko je sljedeći? Ja ću. Ne, skloni ruke, Itane. Sad je moj red. Hajde, odmaraj. Probat ću poklopac. Wow, kako ukusno. Ne mogu da verujem da jedem čokoladni poklopac od Nuti. A sad ću probati ostalu teglu. Wow, kako lepo. 10 slojeva torte. Topi se ustima. To je nevjerovatno ukusno. Mnogo mi se dopada. Jao, kako Sandy lepo jede. Ne mogu više da trpim. Ali moram sačekati da Sandy završi. Hajde, požuri. Ostalo još malo na prstima. Da, sad je moj red. To izgleda nevjerovatno. Tu je 100 slojeva, zamislite.
Devojke, to je super. To je najbolje što sam ikad jeo. Imam tako dugačko pače. Neverovatno. Hoću ja? Hej, skloni se, Sandy. Ova torta je samo za mene. Nastavit ću da jedem. Ostalo još malo. I još par zaloga i poješću svo ovo pače torte. Iskreno, malo sam se umorio. Ostalo još malo. Dakle, nastavit ću da jedem. Moram pojesti sve ostale komade. Devojke, tako mi je drago što sam dobio veliku teglu. Mogu još dugo uživati u ovom neverovatnom ukusu. Itane, kako to sve staje u tebe? Ne razumem. Ne znam ni ja. Itane, šta radiš? O ne! Joj, devojke, ne znam šta me je spopalo, ali dobro. Nastavit ću da jedem ovu prelepu tortu. To je najbolji dan u mom životu. Jedna mala krofna. Tog mi neće biti dovoljno. Vivian je dobila više, blago njoj. Da, ja imam 10 komada. Oho, ali Maggie je imala najviše sreće. O, da? Blago meni. Hej, Nate, ne stoji ti da budeš tužan, nasmej se. Ti počinješ, hajde. Probaj svoju krofnu. Okej, sad ću da je probam. Baš je mala. Ali veoma je ukusna. Da, to je prelepo. Devojke, oduševljen sam. Predobro. Vivian, sad ti, hajde. Dobro, došla mi je ideja. Poređat ću sve krofne jedna na drugu i napraviti kulu. A sada pritiskam. O, super! Napravila sam sendvič. Sad ću ga probati. Wow! To je baš ukusno. Drugari, to je prelepo. O, da. I ja sam završila. Hajde, sad je Maggie na redu. Da, tačno. Konačno. Jedva čekam da probam. Wow, prelepo. Oduševljena sam. Mogla bi i nama da daš. Ne, nema šanse. Sama ću sve pojesti. Pogledajte, odlično mi ide. Šta? Grize krofne i bacaj? Je li to normalno? Ne. Žao mi je vas, krofnice. Hej, Maggie, bacila si krofnu u mene, prestani. Šta da prestanem? Jao, izvinite, drugari. Čak mi je i nestao apetit. Jao, kako mala porcija hubabube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. O, i balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa, dobro, pustit ću te. O, hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. O, da. To je prelepo. Kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. U pomoć. Ukočio sam se. Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam pretjerala. Izvinite. Novi izazov. Tina je dobila samo jednu kocku meda. Više nije mogla dobiti od jednog cveta. A Kim su pčele ostavili 10 komada. Super. Jo, a Chloe je dobila 100 slojeva. Cool. Dakle,
Tina, počinje. Hajde. Dobro, sad ću da probam. Baš me zanima kakav je ukus. To je baš lepo. Obožavam med. Znate, med je tako lepljiv. I došla mi je jedna ideja. Napravit ću tostovi. Stavit ću hleb u toster. Tako je. Čekam. Već je spreman. Hvatam. Tako je. A gde je drugi komad? Izvini, Kim, to je moje. Tako je. A sad ću sastaviti sendvič. Hleb, zatim medeno sače i opet hleb. A sad ću probati. Wow! Tako ukusno! To je čak ukusnije od sendviča sa nutelom. Prelepo! Super! Tina, odlično si smislila to. Sad jemo red. Ja imam više sača. Sad ću probati. Nikad nisam jela med ovako. To je tako ukusno i slatko. Baš mi se sviđa. Med se topi u ustima. Čekajte. Došla mi jedna ideja. Napravit ću sebi žele od meda. Popit ću malo fante. A sad ću sipati med ovde. Tako je, što više meda. Super. I poprskat ću sve sprejem za hlađenje. Hoću da se sve stvrdne. Tako je. Kada se žele stvrdne, mogu ga probati. To je baš ukusno. Baš mi se sviđa. Med sa ukusom fante, šta može biti bolje? Dakle, ja sam završila. Loe, sad je tvoj red. Da, sad ću da probam. Počet ću od gornjeg sloja. Imam 100 komada. To će mi trajati godinu dana. Kako slatko. Nisam znala da je to tako ukusno. Med tako lepo curi. Pogledajte. Šta može biti bolje? Da. Prelepo, poješću još. I još. Već sam se najela. Muka mi od jednog pogleda na med. Ne mogu više. Prejela sam. Koliko više? Čekajte, je li to pčela? Sklanja se od mog meda. Odakle je vetar? Ne! To je kraljica pčela. Lete kod mene! Nemojte da me ujedate! U pomoć! Loe, beže odavde. Nisi trebala da diraš onu pčelu. U pomoć! Poješće me! A šta ste sada dobili? Neverovatno. To su nudle Huba Buba. Clementine je dobio najmanju porciju, a kod Miley je najveća. Blago njoj. Dakle, ko će da počne? Očigledno Quentin. Da, znam. Okej, hajde da probamo. To je baš ukusno. A još mogu naduvati balon. Cool. Samo šteta što se nisam najeo. Dobro, Sophie, sad ti. Ja? Dobro. Vrlo rado ću probati svoje nudle. Ne treba mi čak ni viljuška. Da, to je predobro. Došla mi je ideja. Sad ću malo skratiti tvoje nudle. A ovo ću uzeti sebi. Da, tako je. Prelepo. Šta? A gdje je moja kanta? Quentin, jesi poludeo? Šta ti je? Izvini, bio sam gladan. Baš si bezobrazan. Dobro, sad ću napraviti balon. Gledajte. Oho. Da, baš je moćno ispalo. A sad ću napraviti neku figuricu od toga. Još malo. Eto. Ovo je kuće. A mogu da se poigram? Hvala, to je baš cool. Samo što si dalje ljutim na tebe. Tako da je vreme za osvetu. I bam!
Eto, tako ti treba. A više mi nećeš krasti hranu? Sofi, šta si uradila? Ajoj, to je jako smešno. Jedi već svoje nudle. Da, sad ću. Wow! A zašto mi niste rekli da je to tako ukusno? Blago meni. Oduševljena sam. Hoću još i još. Ajoj, šta joj je? Da li je stvarno ušla unutra? Da. A sad ću napraviti veliki balon. Gledajte. Imam loš osjećaj. Ćao. Wow, kako je lepo ovdje. Vidim svoju kuću odavde.